Важни наши зачинају се справи на програме радио и телевизије Стара Пазова пред 30. децембр року 2022. Президент Вучић увје доже очекава же в првеј половици јануара прииду до Српска међународни представићеља, ако поведал велики мужија жени из освета, а би му дали преднашку о том ако треба досјехнуć догоду, ктора са им пачи с одволањим са на француско-њемецки наврх рјешења пре Косово Метохију. Вучић поведал же је с того није цели свој, але же је то јего праца, а ако увједол, пекње их привита, буде предстирать же је верми шћасни. Шетки барикади на севере Косова Метохији боли одстранјене. Хоце боли зрушене, ајти је пред административними пријеходми Јаринје, а Брњак. Тијето пријеходи су стале пред доправу у Заврете, увадзеју мјестне медија. Косовска полиција узаврела два пријеходи 10. децембра, потом чо Срби поставили барикади гволи затикању својих крајанов, а вступу специјалних једноћијек Косовске полиције до Севернего Косова. Административни преход Мердаре, ктори бол за страни Среднего Српска блоковани од 27. децембра, бол отворени и вчера. Части Светосавске улице в Крешине и Абургенове и в Нових Бановцијах пребијају праце на вимење водоводне сјеће, а вистаубе канализације. Су то улице, ктори их обивачељом велике проблеми способовала дажђова канализација. Лебо је та часть места верми ниска. Субажње са вимјењају старе водоводне цијеви, положене ешће в 70-х рокох минулего сторочја. Ђорђе Радиновић, председа опце Стара Пазова, загласил же в наследовном року зачње виста оба канализације во вшетких места опце, где је то потребне. Ћијеч поведал же вшаде где је ствоју старе азбестне цијеви, вименија их за нове. Вијадрил спокојност с тим же по многих рокох са рјешија проблеми водоводу а канализације. Праце се зачали в новембри бежнего року, пребијају подля плановане и динамики, а мари би се укончић около 7. фебруара в року 2023, а кто доволија повеќерносне подмјенки. Полицејна справа в Сриемске Митровици апелује на опчанов, аби в пријебеху надхадзејуцих свјатков не поуживали пиротехницке простријетки, лебо так можу зрањећ себа, алебо особи во својеј близкости. Припоминају узглашћ родичом, же петарди можу запричињић стрес, а можу огрозић ај на нашом здравији. Гволи их неправиђелнему поужићу ставају са ај зрањења, попаљењини, пошкођење слуху, а очи, а нјекеди виволавају ај валу инвалидиту. Поуживање пиротехники, а петард је законом заказане в затвореном пријесторе алебо на верејних мјестах, ако ај предај малолетим особам. В апеле са јашће увадза, же огњострој можу поуживаћ лен особи, ктора имају на то поволење видане Министерством внутра. О полукашки на субвенцоване доволенки в Српску можу опчанија пожјадаћ од 4. јануара на пултох верејнеј обходне сполочности Пошта Српска в целеј краине. Ознамило то Министерство туризму а младеже. Нароки на полукашки мају двоходцовија, незаместнани, побераћелија нароку на приспевок на помоц, а опатрованије инеј особи. Заместнанци с приимом непревишујуцим 70.000 динаров месачње, военски инвалиди, држићелија полјногосподарских подников, студенћи. Први крад можу бить уживаћерми по указовај особе старшије ако 65 роков, ктора немају нарок на двоходок. Опшанија буду умаћи к диспозицији 100.000 полукажок в максималној годноће 5.000 динаров, ктора можу вијужить в рештаурацијах запојених до систему уђељовања полукажок. Знами семинар драматицкого писанија «Пишеш, пишем» уж по 6. крат зачина мини-семинаром «Поћ сави писаћ». Тенто младши брат великого семинара тентораз буде пребијехаћ од 6. до 8. јануара 2023 в пријесторох охотницкого дивадла Јанка Чемана в пивници. Приглашки вшак треба послаћ уж до 31. децембра бежнего року. Мини-семинар «Поћ сави писаћ» понука заујемцом працу в трох дјелњах. Су то школенија драматургија в пракси, алебо ако си најлепшије вибраћ а управић дивадјелну гру.
Potom tvorivé písanie pre akýkoľvek žáner a základy hereckej tvorby pre deti a mládež. Tento januárový miniseminár je určený na prácu s textom a pracuje sa s odborníkmi. Nasleduje literárna súťaž Píšeš, píšem, kde odborná porota zhodnotí zaslané texty a určí najlepšie. Koncert pianistky Ivany Todorovičovej sa uskutočnil včera večer v aule Staropazovskej divadelnej sály. Po nedeľnejšom koncerte operných árií a skladieb v podaní zahraničnej umelkyne milovníci klasickej hudby si opäť prišli na svoje. Tentoraz mali príležitosť vypočuť si najkrajšie diela Beethovena, Scarlattiho, Schuberta, Schumana. Toto bolo posledné tohtoročné podujatie z cyklu koncertov vážnej hudby, ktoré sa tradične konajú raz do mesiaca v Starej Pazove a v organizácii Strediska pre kultúru Stará Pazova a magistra kontrabasu Ľubinka Laziča Zvojky. V prednovoročnej nálade početné obecenstvo si vypočulo skvelý výkon profesorky klavíra Todorovičovej, ktorá hrala na novom koncertnom klavíri v tomto prostredí. Hosťom koncertu bol jej žiak, nádejný pianista Dimitrije Jovanovič, ktorý sa po ukončení základnej hudobnej školy vo Vojke stal žiakom strednej hudobnej školy v Zemune. A v pokračovaní slovko 2 o tom, kto ako a kedy pracuje, respektíve nepracuje. Nový rok sa oslavuje 1. a 2. januára a sú to v našej krajine nepracovné dni. Keď sú tieto dátumy v nedeľu, tak sa sviatok posúva, čo znamená, že prvý pracovný deň v roku 2023 bude streda 4. januára. V Staropazovskom dome zdravia budú 1. januára dežurstva na oddelení všeobecnej medicíny od 8. do 12. hodiny a tak bude pracovať aj lekáreň v Starej Pazove. Pediatria a covid-ambulancia nebudú pracovať. 2. a 3. januára, ako je 7. januára, keď sú pravoslavné Vianoce, všeobecná medicína a pediatria budú pracovať od 8. do 14. hodiny. Covid-ambulancia bude 2., 3. a 7. januára otvorená od 8. do 14. hodiny a covid-laboratórium od 7. do 10.30. Na Silvestra bude vo všetkých službách skrátená pracovná doba, teda do 17. hodiny, okrem dialýzy a služby pohotovosti. Čistoťa nebude 2. a 3. januára odnášať smeti z domácností v Starej Pazove, vo Vojke a v Golubinciach. Dežurné týmy budú iba prázdniť veľké a polupodzemné kontajnery a pohreby sa 1. januára nebudú vykonávať. V prípade havárie na vodovodnej sieti môžete volať do podniku Vodovod a kanalizácia na 310 330. Parkovanie je v dňoch sviatku bezplatné. Pre verejnú dopravu v dňoch sviatku je platný nedeľnejší rozvrh. Žiaci stredoškoláci majú prázdniny do 9. a základoškoláci do 16. januára. Knižnica nebude pracovať s čitateľmi 2. a 3. januára. Ani banky v Starej Pazove nebudú pracovať 1., 2. a 3. januára. Svoje dvere otvoria 4. dňa v novom roku. Používajte preto bankomaty a elektronické bankárstvo. Pošta Srbska oznámila, že počas novoročných a vianočných sviatkov budú dežurné pošty. V sobotu 31. decembra a v piatok 6. januára pošty s celodennou pracovnou dobou budú otvorené do 17. hodiny. Väčšina predajní so zmiešaným tovarom bude 1. januára zatvorená. Posledný deň v tomto roku bude premenlivá oblačnosť so slnečnými obdobiami a nadpriemernou dennou teplotou na toto obdobie roka. Zafúka slabý južný a juhovýchodný vietor. Najnižšia ranná teplota bude v rozpetí 3 až 7 stupňov, kým maximálna denná dosiahne až 16 stupňov Celzia. Teda taká je predpoveď počasia na posledný deň v tomto roku a zároveň toto boli posledné tohtoročné správy po slovensky. V TV spravodajstve po slovensky na pondelok sa uvidíme 9. januára, ale odporúčame sledovať náš rozhlasový program. Na nedeľu o 13. hodine odvysielame Vianočný večierok slovenského spolku hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Na dnešok toľko a na tento rok toľko. Prajeme vám veselého Silvestra a šťastný nový rok 2023.